Pre svega želeo bih da se zahvalim profesorci na ovoj prilici što sam bio pozvan da učestvujem u ovom projektu. Cela ekipa, moji drugovi su bili veoma složni, veoma slobodni u smislu da svi su bili raspoloženi za saradnju, za učenje novih stvari, jer pre svega to je svrha ovih projekata, da se neki predmet u ovom smislu jezik nauči na nekom novom nivou. Ja sam takođe učestvovao i pre dve, odnosno tri godine, tako da ovo iskustvo mi je manje više poznato. Prijavio sam se za ovaj projekat, odnosno pristao sam, baš iz tog razloga što je i u prvom razredu mi je bilo nezaboravno iskustvo. Tako da, želeo sam to ponovo da probam.